Dobrodošli u kolekciju priča Moj svet, Saletove poučne priče. Danas slušamo priču pod nazivom Bojan i Dunja avantura u akvaparku Jugovo. Prvo poglavlje, prvi pogled na čudo. Bojan i Dunja su stigli u akvapark Jugovo ranom zorom. Sunce se tek budilo, a pred njima se prostiralo plavičasto more bazena, tobogana, prskalica i smeha. Ovo je raj, uzviknuo je Bojan. Dunja se nasmejala i pokazala veliki tobogan u bojama duge. Tamo prvo idemo, rekla je odlučno. Znali su da ih čeka dan pun avantura, ali nisu znali koliko će toga naučiti. Drugo poglavlje, tobogan hrabrosti. Pred toboganom su stajala deca, neka uzbuđena, neka uplašena. Bojan je zastao. Dunja, šta ako se prevrnem? Ili ako voda šikne u nos? Dunja ga je pogledala toplo i rekla, strah je samo znak da ti je stalo. Ako ga pobediš, rasteš. Zajedno su se spustili niz dugu. Voda je štrcnula, Bojan je vrisnuo, ali kad su stigli dole, smejali su se do suza. Treće poglavlje, izgubljeni balončić. Dunja je ušla u bazen sa svojim omiljenim balonom u obliku žabe, ali vetar ga je odneo. Bojan je odmah potrčao. Trčao je između ležaljki, pitao sve redom dok nije spazio balon na palmi pored ležaljke. Jedna mlada devojka iz osoblja ga je uzela i vratila Dunji. Ti si pravi drug, rekla je. Bojan se samo nasmejao. Naučio sam od tebe. Četvrto poglavlje, igra pod prskalicama. U delu parka gde su prskalice plesale u ritmu muzike, deca su trčala, skakala, padala i smejala se. Jedan dečak stajao je sam. Zašto ne igraš? Upitala ga je Dunja. Nemam društvo i možda ću se pokvasiti previše, rekao je stidljivo. Dunja ga uhvati za ruku. Prijateljstvo je kao voda kad si u njemu, ne bojiš se više. I za par minuta bio je najvlažniji i najsrećniji od svih. Peto poglavlje, sunce i osmeh na kraju. Kad je sunce počelo da zalazi, Bojan i Dunja seli su na ležaljku. Ovo je bio najbolji dan, rekla je Dunja. Da, ali znaš šta je najbolje, rekao je Bojan. Što smo naučili da budemo bolji, hrabriji, pažljiviji i veseliji. Onda su se okrenuli ka kameri i poručili. Dragi drugari, dođite i vi u akvapark Jugovo. Ovde se uči, igra i raste. Ovo je najbolji akvapark. Pouka. Avantura nije samo zabava, to je način da pobediš strah, pomogneš drugima i naučiš koliko si snažan kada veruješ u dobro. Zapratite kanal, kliknite zvonce, lajkujte video i napišite komentar jer možete osvojiti kartu za akvapark Jugovo. Nagrada se dodeljuje svake nedelje. Pogledaj opis videa za više informacija.